To slobodno mogu da kažem da smo sve one pripremne radove završili. Vreme nam ne ide na ruku, ali kažem, leto je u toku, već najavljuju lepo vreme i mi smo spremni da primimo sve naše posetioce. Opet bih pozvao da pored zatvorenog bazena koji je ovih dana pun i pored Nišave gde smo angažovali vanredno par spasioca, ljudi dođu i na gradsko kupalište. Obavili smo ovo u veoma kratkom roku, samo desetak dana smo imali nakon potpisivanja i primopredaje. Sve službe su tu, kao što i sami vidite, sve ono što je bilo neophodno uradili smo, kao i prethodnih godina, od košenja, dezinfekcije i svih potrebnih aktivnosti da bi sve to funkcionisalo i da bi se, eto kažem, svi osjećaju prijatno. Karte će ostati na nivou i prethodnih godina, 30 dinara za decu, 60 dinara za odrasle i opet kažem, eto, pozivam sve one ljubitelje kupališta, a brojni su, da dođu i uživaju na Pirotskom moru. Voda je poslednjih par dana bila u onom kompenzacionom bazenu 1, tako da se jednim delom zagrejala i, eto, kažem, po nekoj toj preporuci, 24 stepena optimalno, eto, za kupanje, mislim da će to biti do kraja nedelje. I samo da kažemo i to da se ne bi dogodilo kao prošle godine, da nije bilo moguće da se ispušta voda iz bazena 1 ovde u bazen 2. Da li ste ugovorili sa predstavnicima hidrocentrale da sva ta mašinska postrojenja dobro rade i da ima dovoljno vode u bazenu 1? Pa znate da smo prošle godine imali određenih problema, upravo su razlozi što je hidroelektrana imala određene obaveze i prema koridorima, ove godine to nije slučaj. Dogovor je da oni nam obezbede dovoljnu količinu vode kako bi imali za preliv, što je nama najbitnije. To će biti ponedeljak i četvrtak kada će oni nama dopremati novu količinu vode i mislim da će ove godine dobro funkcionisati.